Dobro jutro, drugari, dobrodošli u naš kanal. Danas ćemo da otvaramo ove smokije i da vidimo šta se krije u njima. To su neki super smoki sa igračkama koje smo pronašli, inače koštaju oko 90-100 dinara i jako su lepi, ima za dečake i za devojčice, tako da ih preporučujemo. Sada ćemo vidjeti šta ćemo dobiti od igračaka. Danas je vikend i uživamo u različitim aktivnostima, vidjet ćete kasnije šta ćemo još raditi. Za početak otvaramo smoki. Hoće Milica da proba da otvori smoki, samo je ti joj pomozi. Neka izvadi ona igračku. Smoki je inače jako ukusan. Da. Hoćete vi, drugari, malo? Mogu da probaju, inače su ukusni. Sad dok dođemo do smokija, da li je na početku ili na kraju, ja ovo polako malo se pocepala. Mi ćemo malo da grickamo. Da, vi jedite i ja ću sad da prekinem, pa ćemo, kad dođemo do igračke, da vidimo šta smo dobili. Važem. Došli smo do igračaka, u stvari iz jednog smokija. Šta ste dobili? Evo, dobili smo kao presence šnaljicu i jednog skakavca. Da, to je kao skoč, koji baš su to interesantne igračke. Presence je inače jako interesantno. Hoćete da stavite na glavu da vidite kako stoji? Evo sam da vidimo. Evo, ko će da stavi presence na glavu. I sad ćemo da isprobamo ovo. Interesantno je presence. Treba možda da kao da skoče ovako. Ajde vidimo kako skačete skočko. Treba nam negde... Ne znam kako sam. Neće. Mislim da to nije skočko, nego nešto drugo. Po prvi put smo dobili isti poklon, samo drugačije je boja skočka. Da. Ali inače budu interesantni pokloni, ali eto, sad smo imali takvu sreću. Evo ga, on je nasmijani neki. Mislim da to ide na friž, da to nije skočko. Mislim, pošto ima slična neka igračka. Dobro. Vikendom volimo da radimo neke kreativne stvari. I šta ste danas odlučili prvo da radite? Da pravimo nešto od klej mase. Dobro, to je neka vrsta plastelina. Klej masa jako je mekan i super je za modelovanje. Tako da imate zadatak, imate 3 papirića, svako od vas će da napravi nešto šta izvuče. Ko prvi izvlači? Mogu ja. Ajde najmlađa, Ana. Ana, koju ćeš? Pročitajte šta je izvukla. Ana, dobila si devojčicu. Radit ćeš devojčicu i koristit ćeš ovaj ovde. Ja sam dobila krofnicu. Krofnice, dobro. Možete da mi pročitate. Srce. Ti si dobila srce. Koristit ćeš ovaj model srca i to ćete ukrasiti na svoj način. Možete da krenete, izaberite boje, pa ćemo vremenom... Možemo 3 boje. Može, 3 boje izaberite. Ja ću 2 samo boje. U redu. I ja ću 2. Meni treba... Vidjet ćemo. Žuta i zelena. Ja sam izabrala žutu i zelenu i sad ću da pravim srce za glitterima. Glitterima, dobro. I sa devojčica sam udarila ovu narančastu i ovu brown. Bravo. A kako ja da kažem sve ovo? Ja sam izabrala ovu nežnu rozu boju, crnu i crvenu. Dobro. Ajde, možete da krenete. Super. Da vidimo, Ana, kako ti napreduje devojčica. Lepo. Wow, kako je divna. Već ima i nos, ima kosu, oči i usta, dugmenca. Bravo, baš si lepo odabrala. Mama, ona ima šešir. Da, Ana je završila svoju devojčicu i predivno izgleda, drugari. Poslije ćete komentarisati, ako možete, ko je najbolje uradio. Koja vam se najviše sviđa. Ako ne možete, možete ovako za sebe. Ovo je devojčica i jedna krofnica. Da. Eli je završila svoje srcolence i završila je svoj zadatak. To ćete posle sušiti. Predivna su srca, 3 zelene i 1 žuto. Prelepo je, bravo. Tu je i Dorina krofnica. Vidite kako je samo sočna, lepa, gliterasta, predivna je. I Dora je završila
svoj zadatak napravivši krofnicu. Bravo, devojke, svaka vam čast. Izašli smo malo da se poigramo na svež vazduh. Jako je lepo vreme za oktobar. Šta kaže? Pala nam je loptica, pazite devojke, nikada nemojte negde da nije bezbedno. Ajde, dajte Mimi. Drugari, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Jel uživaš u lepom danu? Uživam. Dok je lepo vreme da iskoristimo. Uključite zvon za notifikaciju. Lajkujte naš video. Da sednemo malo da se odmorimo, pošto je malo jako sunce, iako je i jesenje, neobično. Jel' tako, devojke? Da. Jeste se umorile? Da. Jel' vam prija na svežem vazduhu? Da. Tražim mamu, a ovdje sam mama. Milica pravi krugove dok mi odmaramo. I ja ću. I Ana joj se pridružila. Ali Milo, vidi, ide tamo. Ona, bre, Milo će da padne za toga. Nije Milo neko spretni kao. Ana si ide malo otiće. Ovo smo Milica. Pomešamo imena naša deca, otiće puno. Ćao, vidite tako. Joj, češće se. Mima je oduševljena psima i vidjela nekog psa i dozvala ga je. Kao da je u zatvoru, pa i onda, ne može da se klipne. Toliko je vikala za njim da je on prišao. Vav, da. Ode, pa vav. Ode, neka se sunča. Vidi, ovdje je pas. Pusti da se malo odmara. Nije to malo, to je vav. Vidi, ovdje je... Neka se malo odmara. Hoćete da vidite kakav je provodimo običan dan. Kakav je vaš običan dan? Sad se vraćamo ekipa kući. Onda se desi. Baš je lep dan. Evo još jedne aktivnosti. Kupila sam neku bojanku koja se boji vodenim bojicama. Baš interesantno, na papiru su vodene bojice i četkica. Jednu smo izgubili pa će devojke da dele. To su neke princeze, pa ćete vidjeti na kraju šta će i kako ispasti. Evo je ovo Dorotejna. Ima ih 6 komada. Mi smo podelili po 3. Ajde, završite pa vidjet ćemo kako će to ispasti. Vidimo se kasnije. Ćao. I devojke su završile. Evo kako izgledaju njihovi crteži, odnosno slike. Predivno.